Za sada se nema novih detalja o ovom slučaju. Telo mladića LK18 koji je nestao u petak na Bajnici juče je pronađena njegova sestra su još jednom objavom na Instagramu prostalo od njega. Bato moj, živote moj, vidjet ćemo se opet jednog dana. Napisane njegova sestra i na još jedan način su prostala od brata pomenutim stihom. Za sada se nema novih detalja o ovom slučaju.